Ćao ljudi, čao, čao. Ti nije žao da plače cveće? I kakva si kod dečak neki? Ne kašlji više. Stalno kašlje. Mi smo krenuli da čupkamo travu. Za zeku. Ovi Švajcarci ni ne znaju da se treba čupat trava. Jesi u govno stala? To je od konja. Evo ti Miki kes. Ne trebaju ti makaza ćemo, makazama ćemo da ako nađemo neko lepo drvce. Dali smo još jednom ići u šumu, ali mi se ne da da cica mace. Pozajmi mi šume, ne da mi se nekako ići. Pa ćemo onda tu proći da vidimo. E, ali onu lepu travu, samo moraš paziti na neku da se ne isečeš. Pa čupkaj Miki, nema veze, možeš i cveća biti, sve jedno je. E, tako je žuto ljudi, opet počinje onaj Sahara pesak da kreće. Znaš ono onako pesak kad bude na bicikli i svuda, onako žućkasto. Pa da. E, ajmo ovde. Od Sahare sa vetrom. Evo Miki, ovde imaš trave lepe. Eto. Sutra zeka stiže. Sutra stiže zeka. Zeka peka. Jutro sam bila sa Valentinom, išli smo u laser studio, skida. Ja, vidi koliki ker. Oj! Izem ti ker up džaba, znam, poznaje me ker, ali ja ga se bojim opet. Pazi, pazi, evo ga, doći će kod tebe. Has du angst? Er hat angst, oder was? Eto, malo smo se igrali sa kucom. Vidiš, on tebe poznaje, neće on tebi ništa. Ja ne znam ni ljudi, šta sam ja počela pričati, ja ni ne znam. Nema veze. A, da, znam. Išla sam jutro sa Valentinom da skida tetovaže u drugi kanton, neki laser centar. Sva je eno u plikovima, celo telo su skidali sve. Ko da se vrelom vodom oparila sve plikove, ima nemo šetat, trese se groznica. Pa sam išla sa njom da ne bude samo u autu. Jo. To je mini ljubljenčki. Jel da? To je bumbar. Evo Miki, možeš i odavde da čupkaš, evo. I onda ćemo ići, to će biti dovoljno. I onda idemo tamo, ha? Sam pazio, ta zna da malo te poseče. Ta je malo oštra. Travica. Skuvali smo jaja za farbanje, sad kad Vanja dođe iz Migrosa, otišla da kupi za brownies, ljudi pravit će vam još jednom brownies pa ćemo i recept da kažemo, pa će farbat jaja. Aj, to je dovoljno sreća, idemo sad tamo da vidimo. Eto, počupka ima tamo žuto cveće, pa sad, ali to će se do sutra osušiti, kako hoćeš. Tamo neka omladina. Ne, ne, ne smeš to. Čeka, mama, čeka. Još gore, gore, gore.
Naša cica macu. Ali baš je tvrdo. Tvrdo, jel da? Sad makazama, sad. Jo, koja sparina. Ljudi, kako ste vi? Jeste dobro? Šta ima novo kod vas? Mama je super stigla. Sada jedu riblji paprikaš. Neću uopšte komentar da ostavim na to što jedu. A više, vi, ne, ne, još malo gore idi. Ako je teško, nemoj. Imamo dovoljno kući. Možda nađemo usput još nešto. Neko kuva jaja juče. Juče. A ja ne mogu. Ja nekako se bojim, ljudi. Ja uvek to moram pred Uskrs. Znači, dan pred Uskrs da farbamo i da kuvamo. Ne mogu ovaj, naprimjer, kao što neki u petak, petkom kuvaju. To ja ne mogu. Ja se bojim da će se to pokvariti. Mada znam da neće, ali opet mogu. Ona se još uvek pati sa cica macom. Ajde da joj pomogne. Ti pomogne, mama? O, sreća, mamina. Ja, ljuba moja. Šta se mučiš, srećo moja lepa? Daj makaze, daj. Daj, daj, drži. Sačekaj, neće te udariti. Ne možeš ti s makazom, to mora ići sa... Evo ga, fertik. Ne treba više, to mora sa nož. A, nisam stala sam, znači sam se nisam znala. Ne vidim. Eto, lepo. Cica maca. Ne zezaj. Ne zezaj. Jo, kako je žuto. Na kameri se ne vidi. Nemate pojma kako je žuto nebo. Jel da, Vanessa? A sad će tvoja alergija još malo da počne. Onaj deo najgori gde si sada brala travu. Taj deo najgori. Tamo najviše ima one trave. Na šta si alergična? Šta sam šla? Jao. Sad kad te neko uhvati pa kad te vidi će reći. Jao. Što je kraj? Dosta, Vanessa, ne, više ne. Jao. Jao. Lopužice jedna. Jes. A što si pobegla? A što si pobegla? Ha? Ha? Što si pobegla? Ha? Što si pobegla? Aha. A što? Zašto? A ne znaš zašto? Si se uplašila, jel? Aloe vera. Dupe tvoje aloe vera. Jao. Idemo da vidimo. Jel je Vanja stigla iz Migrosa i onda da... Da farbate jaja. Kreće procedura farbana, farbanja. Farbanja jaja, ljudi. Dobro je, dobro je. I onda izmažeš na rukavice ovako. O, stavi ga tu, tu ga, tu, da ne, tu ga stavi. Ma samo ga staviš. Tako. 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 Još malo utrljaj. Hoćeš još boje? Ne. Nećeš. Onda stavi ovde da se suši. Hoćeš ovu boju sad, narandžastu. Možeš ti mešat, nema veze. 10 komada sam, ljudi, nema veze.
10 komada sam skuvala. Evo ga. Ajde, bit će to dobro. Koju hoćeš, boju ljubičastu ili zelenu? Šmacelj. Ja. Šta je? Pa dobro, šta sad? To tvoje, ofarbaš kako ti želiš. Čevi našu razlanjicu. Mhm. Perfekt. Sicher diese Papi ist. Taj će papi pojest. Nein. Sada. Stavi tu, nek se suši. Ostao ti evo još jedan. Ofarbaj ga u žuto samo. Da sind die nicht zum Masse gemacht. Evo ga. Evo ga stavi. Evo ga. Ako ti je malo žute, stavi još. Da vidi mama. Uuu, ko sunce. Hoćeš još žute da ti stavim? Ne. Ne? Kao sunce izgleda. Ok. Ko bog. Sada. Ove moraš još da se malo prosuše pa da ih farbaš na drugu stranu. Ide to tebi, he? Evo, Vanessa dekorisala. 100. Evo, jaja što je farbala. Onda ovako. I evo ga. I još je gnezdo. Jedno je ovde. Drugo je ovdje. I treće ovdje. Tako da ovaj ceo stan mi je od trave. Evo, posle farbanja jaja, cura mi je ogladnela. Ima još sira, ima. Ima taman za tebe. Ispekla sam joj ove, kako se ovo zove, Vanessa? Tortilja, testo. Baby špinat i luk izdistala i piletinu i salatu stavila unutra. To moja cura voli, jel da? A nećeš na tanjir? Ne. Ne? Niko njih ne. Pa vidiš kašika ti ovdje. Pa kašikom drugom čistom uzmi. Vanessa, evo ti kašika. Osmotana je. Samo stavi, ima još. Pazi, skoro da je palo. Skoro da je palo. Ja znam kako ide. Ma nemoj. Professional and ethical. Jel fino? Eto, prijatno bilo. Prijatno. Hvala. Da li je realno da neko za Uskrs čisti? On tamo onaj stanje prazan. Dragoj moje porodici, dragim prijateljima, svima koji danas slavite Uskrs, želim vam srećan Uskrs. Tiho pričam, moji svi spavaju. Ja po navici prva ustajem. Kafa je popijena, ljudi. I sad planiram šunku da kuvam.
kao što ste vidjeli na polju, ovo je otišla da čisti stan. Ne mogu da verujem na Uskrs da neko riba. Stanja su se, dok je mama bila tu, ta porodica se iselila i sad je prazno i zato neko treba da čisti. Ko da nije mogla čekati da prođe Uskrs pa onda, ali ajde. Čekajte. Tokom noći je i kiša padala. Padala je. Evo ga ljudi, tu. Ja najviše volim onu domaću, ali nemadem, nemam ljudi. Sećam se, prošle godine ili pretprošle, mogu si kupiti za 7-8 franaka. Evo, vidite cena koja je. Pa ću da skuvam. Ajde ljudi, idemo na posao. I druga je tu. Evo ga, šunkica se skuvala, to ne treba, to je već i napola skuvana. Stavila sam jaja, normalno jedno je puklo, Patriku kuvam kaficu i eto, polako. Neko voli, to je većina njih za doručak jede šunku, a ja nekako volim za ručak. Evo ga, luk sam sekla, sad ćemo rotkvice. Ja htjela juče završiti video pa da danas počnem novi, ali Vanja mi je falila. Treba recept da mi da, trebala mi juče dati recept. Kaže, mama, doći ću ja brzo kući pa ću dati, pa da daš ženama na YouTube. Ljudi, ona je došla, ja sam spavala, ja ni ne znam kad je ona došla. Tako da, reko ništa, danas ćemo nastaviti ono što smo juče počeli. Eto ako. Mali, sitni neki. Mladi luk sam zadnji kupila u Migrosu i rotkvice. Znači sve su pograbili. Ne znam, ja volim uz, kad je Uskrs, da bude ovaj rotkvica. Irena, obavezno. No neki sitni mali, nema veze.
još ovaj. Šunka se skuvala, jaja se skuvala. Ja volim u toj vodi gdje se šunka kuvala da se ovaj jaja kuvaju. Fino ukus drugačiji bude, na šunku se osjeti. Eto, ovaj mekan, puno njega neću. Idemo da operemo ovo, ljudi. Evo ga. Evo, sad ćemo šunkicu da isečemo. Mislim da sam jednu jako veliku grešku napravila. Ostavila sam da se ohladi, a nisam skinula ovu mrežu. Tako da sad ne znam kako će ljudi ovo ići. A ide. Ide. Vraga ide. Ide. Patrik neće jesti sa nama. On još uvek, to jest bio je u stoli, leži, jel? Kaže, primetio je u zadnje vrijeme kad god se najede sira, njemu nije dobro. Tako da misli da je na laktozu. Trebao bi on da to prekontroliše pa da tačno znamo šta je. A kaže sam, kaže, čim sam jeo sir sinoć, odmah mi je loše. Tako da, ja, Olivija, šta uradi. Tako da ćemo samo cure i ja, a on kad bude mu bolje bilo, neka jede. Ljudi, ja moram ugasiti, ovo će malo duže da potraje. Jedva ja ovo iseče, skinula mrežu. Boga mi lijepo. To ja ne volim ove velike noževe. Iju. Baš je lepo. Ovako. Sad ćemo mi to lepo
pomažimo. Drugo. Je li ostalo još malo mreže? Ja najviše volim onu domaću. Ja volim šarenu šunku, gde malo i slanine ima. Što je to meni fino. Kaže Patrik, si juče, on će meni pomoć sve. Kako da ne? Eno ga leži. Ne može ustati. Evo ga, ljudi, vidi to. Vidite što je lepa. Prelepa. I evo ga, stoji spreman, čekamo samo Valentina da dođe, pokriću se ovim da se ne suši. Sad će ona za jedno 20 minuta, taman ja popijem još jednu kaficu i eto, dragi prijatelji, ko ruča, prijatan vam ručak i još jednom sretan Uskrs svima koji danas slave. Zaboravila sam vam pokazati, Vanja juče napravila brownies. Tako da ću vam sada dati i ovaj recept i objašnjenje kako ide. Eto. Evo ako, kao što sam obećala, to jest Vanja napokon setila se da mi napiše recept za brownies, pa ću vam ovako sada izdiktirat. 350 grama šećera, 250 grama butara, 400 grama čokolade za kuvanje i 100 grama bele čokolade, 5 jaja, 200 grama oraha, 250 grama brašna. Prvo, znači sve čitam što mi je napisalo. Prvo puter i onu svu čokoladu, belu i za kuvanje, treba otopiti. Znači puter i čokolada da se otopi, posebno se brašno i orasi izmešaju, šećer, belanjak, vanil aroma i malo se narendiše limunove kore. To se izmiksa da bude kremasto. Zatim u to stavite žumanjak i dobro da se izmiksa. Brašno sa orasima, ona čokolada što se istopila i onaj krem, to se sve spoji, izmeša se, sipa se u tepsiju i peče se na temperaturi od 170, 120 do 35 minuta. Eto, ako nekom nešto nije jasno, znači kako je Vanja pisala, tako sam čitala, možete mi napisati u komentarima, pa ću vam onda još jednom objasniti. I naravno, sinoć kad sam Vanesi večeru pravila, rekla sam, pokazivala sam šta sam pravila, pokazivala sam baby šparglu, ja sam rekla baby špinat. Tako da, greška u koracima, ljudi. Već je mrak, vreme je za sređivanje i u krevet. Tako da, dragi moji prijatelji, hvala što ste bili sa nama. Hvala što ste nas gledali. Vidimo se i čujemo se koji drugi dan. Lep pozdrav. Ćao.